i pozdravima ljudi, evo nas u novoj epizodi minigames Mindplexu i danas ću igrati sam runner par pet rundi vjerovatno. I inače imam novu kamericu, bit će facecam videa konačno ljudi, da. A ne, okej, dobro, ova mapa mi lagoje inače pa zbog toga. Okej, bit će vjerovatno Outlast gameplay uskoro. To će biti lepo. I da, to ću tu uradim. I ne znam, sad ću, možda ću da posle ovog videa vam snimim još jedan, ali mislim da neću, možda ne znam, vidjet ću, nisam siguran. I nadam se da vam se vidjela ona preživljavanje tri epizoda. Što sam igrao na onom serveru. A, dobro, okej. Okay. Što sam igrao na onom serveru. Dobre. Biće vjerovatno još epizoda, ali ne znam tačno kad. Tako da, pošto još nisam snimao ni jednu epizodu posle one. Ok, vjerojatno ćemo u sljedećoj epizodi tražiti dijamant i to. Te rude. Ću ići da tražim. Ajde. Četiri sam, top 4. A, ne znam da padne. Ajde, top 2 sam igrača. Uf, ovo je loš teren ovdje. Okej, ljudi. A ne! Dobro, drugi. Drugi, diri. Okej, evo me nazad, ljudi, ne znam šta je to bilo. Ali, ne znam šta je to bilo. Ali nešto mi je prekinulo snimanje. Ali ne znam što. Evo, valjda će mi malo bolje vidjeti sad. Nisam siguran. Ok, krećemo za 5 sekundi. Krećemo. One runde sam bio drugi, sada nastavljamo dalje. Čekajte malo da namestim sluške. Dobre, malo je falo da odmah krenu da pada. Ok. I ova mi mapa laguje malo, ali nije nešto što ne mogu da igram, bukvalno, tako da tako ću da igram ovu mapu. Okej. Okej. Težak je rane, ljudi. Dobre. Kasat ću ovoga da zajebam. Ovaj će mene. Dobre. Dobre, živ sam. Živi smo. Ne, nismo. Četvrti. Treći. Ok, da vidimo kraj ove runde. Da, pobedi sam. I ovaj karvana fiš. GG. Ok. Ja jedva čekam da snimam Outlast, bit će ekstra. Mislim, nadam se će biti ekstra. E, tako, može sad malo bolje. Ne znam kako tačno da namestim. Ok, mislim da je dobro sad. Da. I čekat ćemo cijeli dan i noć kad potrebno. Cijeli dan i noć ćemo, čekamo da krene nova runda. Šta pevam, ja to nemam pojma. 25 sekundi do početka. Okej, ljudi, Dex Rock je proučeno, ne znam što se tako, ali dobro. 15, 14, 13, ajde, više ne mogu čekat. Okej, 5, 4, 3, 2, 1, i krećemo. Izvijete ljudi zbog toga. Ne znam šta mi je nešto pospano, ali pospan sam nešto. Hopa! Dobre, one like mogu me zajebe. Ja mislim da sam ja njega sad. Da, sad je pa, dobro. Ok, dobro.
testirao sam, instalirao sam sada Outlast malo pre bukva, pre par minuta. Okej, dobro je, dobro je. Živi smo, živi smo. Fak, idemo. Okej, sreće, okej, dobro je. O ne, dobro, treći opet. Okej, ljudi, mislim da bi to bilo to, tako da like, share ovaj klip i subscribe da vidimo ko će pobediti ovde. Hungry Berserker ili Zoran Balkan. Navijam za Zorana Balkana, pošto je sa Balkana. Ajde, Zorane, pobedi, Zorane, Zorane, Zorane. Kako dobro skinio. Kako moj skin. Jo. A jesmo dobro skin. Opa, opa, opa. Kako? Dobro, mislim da će onda pobedi. Da, pobedi je. GG, Zorane, GG. GG, Zorane, Zorane. Okej, ljudi, poza.